Moje pitanje se odnosi na abdest. Da li mi ispravan abdest ako sam malo, ako samo malo saperim nos? Jer imam problema sa sinusima, ako više očistim, nos počne da mi teče krv i tako dalje. Veoma je bitno pitanja vraćati na njihove temelje. Kada smo nekada davno govorili o abdestu i propisima vezanim za abdest, kazali smo da velik broj islamskih učenjaka smatrao je, kada govori o abdestu, ispiranje nosa i usta, da su pohvalni postupci. Ako znamo to da je ispiranje usta i nosa pohvalan postupak, a ne obavezujući, samim tim veoma lako možemo dati odgovor na ovo i slična pitanja. Ako ima neko problema sa ispiranjem usta ili nosa, ima problema sa sinusima, znači uradit će onoliko koliko može i ako Bog da, njegov abdest tako uzet je validan, čak po nekoj verziji kada čovjek ne bi nikako ispravio usta ili nos, njegov abdest bi bio ispravan, pogotovo ako se radi o osobi koja ostavi i izostavi ispiranje usta i nosa ili djelimično ispiranje usta i nosa iz određenog zdravstvenog razloga, tako da odgovor na ovo pitanje, osobe koje imaju problema sa sinusima, ako baš jako ušmrkivaju vodu, znači nema problema da ne radi to tako jakim intenzitetom, već jednostavno samo će malo, znači, isprati nos i usta i ako Bog da, njihov abdest je validan.